Kruški sir se proizvodi dugi niz godina po jako staroj recepturi i ono podrazumeva da se mleko sa naše farme hladnom linijom transportuje u proizvodnju. Ovde se pasterizuje, obrađuje i donosi se ovde u našu zonu na odležavanje od par meseci. Inače sam farmaceut po struci. Ovom zanatu me naučila moja svekrva. Ona je u to vreme pravila sir u kačicama i to je odlazilo na beogradsko i novosadsko tržište. Zatim je nasledila suprugova baka. Sada sam ja, četvrta snajka u porodici Radišić koja je nastavila da se bavi sa proizvodnjom sira. Vođenje poslovne priče sa porodicom je zanimljivo jer su oni od jutra do mraka zajedno sa vama i razumeju vaše ciljeve i vaše ideje. Naš motiv za prijavljivanje na konkurs Ukusi moga kraja je bio da proširimo naše tržište i na takav način da upoznamo ljude sa pravim sirom. Doprinosimo i samom Čurugu kao mestu jer ga na takav način postavljamo na mapu sveta i samim time sa proširenjem otvaramo i nova radna mesta gde zapošljavamo ljude iz našeg kraja. Za farmere je najveći uspeh kada dobiju priznanje za svoju kreativnost i osmehe na licu svojih kupaca. I zato nam je slogan da je za sreću potrebno malo sira, a za malo sira puno ljubavi.